šut, šut! Gol! Produžili ste. Pa dobro. Vodimo. 2-1. 2-1. Pa dobro, kako što rekao pred meč od nas, kupot ne nije prioritet, počnahme nije su nekoliko rezervisti, odigrahme jedan nadprevar na koji imahme želba i namera da postigneme gol, postignahme dva, što je po meni iznenaduvanje i mislim da vo revanš imame dobri šansi da pomineme po NATO. Teška utakmica, dosta golova, mislim da smo odigrali tešku utakmicu sa dosta trčanja, 2-2 i nije toliko loš rezultat, vidjet ćemo. Ići ćemo tamo na pobedu, kao što šef traži, kao što na svaku utakmicu idemo. Teška utakmica je bila i u nedelju pre toga.